Verovatno mali broj ljudi zna da postoji dan stočara. A koga briga danas za to? Pa briga njih, ovi koji su se okupili ovde. Probajte kamerman. Probaj, jako je lepo. Nekih 10 sela. Ovo drugo se zove Ne diraj me. Sever Bačke, opština Kanjiža, konkretno ovo je selo Zimonjić, kraj stočara. I to već rade godinama, okupe se, što kaže jedan od učesnika, kaže možda u toku godine mnogo toga gubimo, ali ovog dana svi dobijamo. Znači dan stočara u Zimonjiću. Nekada smo dobro živjeli od stočarstva. Naša zemlja ima izrazito povoljne uslove za to. Ima neuzoranih livada, brdskih i ravničarskih pašnjaka, pogodna je klima i voda. Nekada smo i bili najveći snabdevači Austro-Ugarske carevine sa svinjskim mesom. I bili smo poznati po izvozu junetine u svetu sve do pre 20 godina. A danas imamo 3 puta manje ovaca nego pre 50 godina. Za 2 decenije proizvodnja nam je pala sa 650 na 450 tona godišnje. I još nešto, trenutno imamo između 30 i 40 hiljada praznih staja i obora. Od nekadašnjih izvoznika već postajemo uvoznici mesa. Stočari kažu najteža situacija ikada. I onda pitanje, da li su se stočari predali? Odgovor nije lako pronaći. I odgovor tražim na jednom mestu, u jednom danu. Odlazim na sever Bačke i prvo u selo Trešnjevac. Upoznajem Tot Lasla. Nekada je živeo u gradu, preselio se na Salaš i ovdje živi već 15 godina. Laslo je okrenut stočarstvu, ne samo kao svojoj egzistenciji, već i kao ljubitelj. Meni je dečiji sam bio. Ja sam radio svašta u životu, ali ovdje ovako kad imate samo malo komocije, onda vam je sve u redu. Šetamo po pašnjaku. Ovo je deo velike Segedinske pustare. Zemlja nije pogodna za obrađivanje, ali Bogom je dana za ispašu. A pašnjak je izvor hrane i on je tu i ne košta ništa. Međutim, tek 10% ovolikog prostranstva koriste stočari. Ostalo je sve neiskorišćena pustinja. Zdravo! Kako si? Dobro. Se umorio? Malo. Ovo su sada pastiri, ali tipični. Uvek uz njih nešto hrane. Tu su i psi pulini. Macku. Obavezan je i pastirski štap. Ovo je ozbiljan štap. Pastiri su danas potpuna retkost, gotovo egzotični primjerci. To su izuzetno tvrdoglavi entuzijasti. Ima 4 djece. Zvali su ga da ide u Nemačku. A on se tu zalepio za ovce, neće da ostavi ovce. Nekada se računalo da je bogat čovjek samo onaj koji ima ovce. Možete i vi imati, šta ja znam, koliko para, koliko zemlje, koliko imanja, ali nemate ovce, onda niste baš neki bogat čovjek. Ali ako imate 200 ovaca, to je onda... Ovo, kaže, ovo ima 200 ovaca. Ima 200 ovaca. Nekad se ovca računa da se 3 puta šiša. Mislim, jedan put se ošišao, drugi put si muzao, a treći put si dobio jagnje. Aha. A sad nema, samo jagnje i to nemamo, izgubili smo onaj lanac između proizvođača i prerade, nego su ovi nakupci to vozikaju ovamo, onamo, šta ja znam. Da. I zavisimo od njihove dobre volje. Stočarstvo u Srbiji sve je manje isplativ posao, stočna hrana je skupa, nema organizovane proizvodnje i nema sigurnog plasmana. To opet ne znači da je osuđeno na propast. Čeka se povoljan ambijent, a na tome treba da radi država. Ko je onda ostao u stočarstvu?
mislimo na ono ruralno, ko je još uvek uporan. Sigurno je da takvih još ima, takvi rade, ruke su im grube, takvi se ne odriču tradicije. I takav jeste i Laslo i Janoš, a ima ih još. Svi oni iz okoline Sente, Kanjiže i drugih sela okupljaju se jednom godišnje i to su nazvali svojim danom, danom stočara. Skup stočara nije samo izlet i provod. Od ranije su ustanovljena takmičenja i to je sada veliki rivalitet. Ovde se sprema ovčji i paprikaš, tipično pastirsko jelo. I tu je konkurencija najveća. Ovde se bira i najbolje pečenje, najbolja rakija. Spremaju se još i langoš, razne pite i zimnice. Na bini se smenjuju orkestri i igračke grupe. Sve zajedno ovde se ima i šta videti, ima se šta probati i ima se razloga za malo veselja. Dan stočara okupi par hiljada ljudi, pa je i pitanje šta oni ovim žele da poruče. Prvobitni cilj je bio da se to napravi neka izložba većeg domena, da se zna za naš kraj, da se zna čime se bavimo, pošto je praktično zamrli, neki zanati se zamrli i ne znaju ljudi prosto gdje da ih traže. Naš osnovni cilj je bio da ovaj kraj načinimo, ove dane načinimo jednom srednjeevropskom, baš poznatom manifestaciji, što nije vezano za neku baš specijalnu izložbu, nego da se družimo, da pokažemo šta imamo, šta znamo, šta umemo i na kraju krajeva i nije nebitno i turistički Otvoriti turizam. utvoriti taj turizam. A imam utisak da oni to vole. Pa kako ne bi voljeli? Pa da. S time rade. I sad je jedini moment da se pokažu. Cijele godine smo na gubitku, a danas smo na dobitku. Nešto malo popijemo, nešto malo pojedemo i to je to. Od pre nekoliko godina domaćin stočarskog dana je ovo selo Vojvoda Zimonjić. Selo ima 1600 hektara pašnjaka, ovde su mahom ovce, ima ih od 4 do 5 hiljada. Oko organizacije prihvatio se Tibor Balaš. Jasno je da je ovde najvažnija ideja. To moramo tradicija čuvati i prikazivati za mlađi generacije, šišanje, na primjer, ručno šišanje, koji mlađi generacija već ne vidi to. To ide, znamo, u mašinsko šišanje u prethodnoj godinama i prikažemo im i skuvamo u kotlićama i to je neki ukus i prikazujemo im ovčje proizvodi. Stočari će se i danas takmičiti u šišanju ovaca. Za njih su spremne ovce, a svako je poneo svoje makaze. Ovde se šišaju ovce na stari način, ručno. Dobro je da još uvek ima veštih ruku, a još je bolje da još uvek ima ovaca za šišanje. Sudija ove discipline je gospodin Rudolf Balaša. On zna detalje koji bi nam inače promakli. Pravilo je, nije samo onaj koji najbrži ošiša ovce, znači neće taj biti prvi. Ima više pravilo. Kako izvadi iz korlata ovce, to jedan. Kako obori ovce? Dva. Kako šiša, to normalno, lepo da ne osjeće, lepo uradi, to je 3. Kako sakupi vuna? Znači kako ostane vuna zajedno, da nije razbaceno, nego zajedno. Znači ima tu više kriterijuma i onda sve ukupno bodujemo i onda će vidjeti. Znači neće taj biti prvi koji najprve ošiša, nego Sve uzima obzir. Jeste, da. Koliko maksimalno može da ima poena? 70. Od 1 do 70. Četiri takmičara imamo u konkurenciji. Ja bih baš zažalio da nisam danas došao. Ne bih upoznao Angelu Bazu. Ta žena radi tipično muški posao i ona to radi dobro.
A tunnikor kihozni, Treba znati izvući ovcu, leültetni, da sedne. meg akkor aztán itt az elején körül szépen megkezdeni, Kod vrata treba da se počne da šiša kétfelé, és aztán szépen megy. sa dve strane i onda kaže to je glavno da tako se šiša. Je li naporno? Nahize, Nehéz. kaže da je naporno. Angela je žena očvrsnula u seoskim radovima. To se vidi i po njenim rukama. Fejés, reggeli és reggeli után Znači kad je muze, igen, kad muže krave, onda u podne i pridveče. Tako. 15 komada, 15-öt egy nap. 15 komada na jedan dan, ošišana. Abban még megfőzök, Kaže tu još iskuva, kimosok, pere meg délután okvét. Ételt i onda fej. posle znači poji soku i hrani i kraj dana. Pa čekajte, onda muž ništa ne radi. Pa férje, mit csinál? Hát ő eteti a bikákat. On rani bikove. Én mindig azt mondom, hogy ha férfiak meg tudják csinálni, én is megcsinálom. Ona Nagyon uvek nehéz. kaže, ako zna muškarac da što napravi, kaže i ona isto to zna da uradi. I muške Idemo. poslove. Svaka čast. Čekaj. Peter Klebečko prijavio se za ovo takmičenje. On dolazi iz sela Gunaroš. Treba znati, Šta treba znati? Šta najva? voditi makazu, kako je guraš, kako tisneš. Aha. Treba osjećati kad tisneš da ako vatam kožu onda da ne tisnem skroz, Znači, jer onda seče. Po pravilima svaki takmičar mora da ošiša po 2 ovce. Imam kondiciju zato, jer dok nemam kondiciju onda boli prst i zglobovi, jer treba i ovce da izvučem i posle treba i držati. Jer pogledajte ruku, da. prst, već se ne ispravi se. A sa ovom nisam šišao i samo držao. Da. Ne mogu da ispravim. Šišanje ovaca sve je samo ne lak posao. Položaj je savijen, neprirodan. Mišići celog tela ovde učestvuju i najviše trpe zglobovi ruke. Šišanje ovaca ručno, sa grubim makazama, odavno je zamenjeno električnim trimerima. To je neuporedivo lakši način. Ipak, makaze nisu potpuno nestale. Na skupu stočara, baš kao što je ovaj u selu Zimonjić, šišanje makazama je posebna atrakcija. Središnji deo platoa iskoristio je ovaj čovek. On pravi bičeve, a i on je takmičar. Laslo Pakaj došao je iz Renjanina. Što kaže, to je ovo što držim, to je drška. Dobro. Sad ovdje je tišina, onaj što napravi svoj rad prilikom kraja kad dođe. Ovo je telo, ovdje su kao kaže blizanci, a ovdje je kajš onaj ko tuče. Koliko ima tu delova? Pa to što kaže 1, 2, 3, 4, ovo je 5. del. Ili 6, zato što i drška ide. Težak je, dosta je težak. Pa nije to težak, ovo je težak. Šta je težak? Ovo je od kilogram. Kilogram? Da. A ovo je nešto manje. E sad, treba biti i precizan, a treba i da napraviš da pukne. To je to. A to je ono preciznost izaziva samo pokaz ili dokazna vežba. Ali treba veština. Pastirski knez Laslo sada raspucava. I on je dobio svojih 5 minuta u ovom danu stočara. Tu kod njih na gornjem bregu ima momak. Kakav bi ovo bio dan stočara, a da na njemu se ne pojave čikoši. Čikoši su mađarski pastiri na konjima. Ovo je danas ipak novija generacija čikoša. Ne nose tradicionalna odela, to im ipak nimalo ne smeta da razigravaju konje majstorski. Patine li vi?
víz, nincs neki szeretné próbálni. Njih predvodi Sonja Adžić, a ovo je klub iz Kanjiže. Ovo je tradicija, tu inače ima jako mnogo konja. Ja mislim svaka druga kuća verovatno drži konje. Ja se uvijek šalim, oni otprilike kao što mi vozimo bicikl u gradu, oni tako konjima idu od jednog do drugog. Vidjeli ste šta se znaju. Jako vešti i mladi i vole to što rade. Njihovi roditelji često kažu da su pre naučili da jašu konje nego što su naučili da hodaju. Znači, Dan stočara nije rezervisan samo za starije i one koji žive od poljoprivrede. Vidite ove deca, gde vidite ovo, gde su da rade sa konjima i tako, to su sve seoska deca, ima tu veterinara, ima tu srednjoškolaca, ima tu studenta, ali oni su zaljubljeni. Odvešću vas jedan to na mjesto gdje su stvarno svi akademski momci rade sa konjima, kao pravi bećari. I konjanici su potom preuzeli glavnu reč u ovom danu. Čiji koši su njihovi predaci, to je već toliko očigledno. És akkor búcsúznak a mustangosok! Lehet menni egy 3 kört, nagyon szépen köszönjük! A na bini su sada žene. Zauzele su binu u narodnim nošnjama i bila je to poznata mađarska pesma. Ipak dominirala su dva instrumenta, ćup i citra. Ćup svira Ana Markuš. Ona daje podlogu, otprilike kao bas. To je koža, ćup. Ćup i koža. I ovo... Semmi, gudala. ez tehát I gudala. meg kell gyantázni, ez akkor szól ez a hangon. Mind a biliárdakot, vagy gyantázni, nem tudom mondani másképp. Meg kell gyantázni, és akkor megadja ezt a kellő hangot. Šta je objasnila? To treba namazati sa onom voskom. A, sa voskom. Sa voskom treba namazati da bi dao oscilaciju. Ima dosta prodoran zvuk, a mali instrument. Čuje se dobro, duboko. Ez de valamikor... Nekad je to urađeno sa kerećim kožom. Kerećom kožom. Szóval ez nem az a bőr, akkor nem megint itt ilyen hang. Kereća koža ili magarića koža je to bilo pravo. Citra je žičani instrument, Mađari baš vole njen rezak ton. Bravo. Jutro je sada već odmaklo. Bez doručka nigde nisam prispeo. Ovaj dobroćudni Brka, mislim, može biti dobar domaćin. I nisam... Možeš jedna ruka i možeš... Možeš, brate, može, posle osjećati te sve. Ako sprema ovo pavlaka, malo beli luk. Da, i malo kiselo mleko, kiselo čisto mleko, kravi kiselo mleko i pomišati. Ako je samo kajmak, onda bude tvrdo. Da, Jeste. Je li dobro? Ima i belog luka. Da. Tipično mađarski langoš. Da, pravimo mi svašta. A jedni momci, jedite jeftinije, besplatno. Žirija, rafiju. Gospodin Bela je samo jedan deo većeg tima. Ovi drugi okupljeni su oko kotlića. Kuva se ovčji paprikaš, to je jelo koje se ne sprema na brzinu. Kako treba da bude? To zavisi sve od majstora. Znam da zavisi od majstora, ali na kraju šta je najvažnije da ima? Da bude... Najvažnije Čekaj, da stavljamo bude neki. kuvano, dobro, začin Dobro. i mora da bude ispravno onda sve. Ne sme... Ali ne smete presoliti, ne smete da ostane onako divlji, morate malo da uzmete
onaj ovčji miris, sve i onda će biti. Paprikaš se sprema satima i to je ozbiljan posao. Još ozbiljnija je i komisija. Predsjednik sudijskog žirija je Dušan Hajdin. Dobro se znači prepoznaje šta jedan ovčji paprika, znači mora da ima svoju gustinu, mora da ima svoju boju, meso ne treba da je prekuvano, luk ne sme da se vidi u tom paprikašu, tako, znači ima svoje finese. Ukus ovčijeg mesa. Ukus ovčijeg mesa obavezno. Ne može da prevlada nešto drugo. Nema kakvi, ne gotovo. Jer kada pogledate ovčiji paprikaš, odmah vidite da ga diskvalifikujete ili da ga... Normalna ima i toga. Ima toga, kako ako ne. Počne da crveni mnogo. Kao što vi upoznati ste i sa ribljim čorbama i to što se odmah eliminiše u početku bez nekog probanja, već na vizualni izgled već se eliminiše jedna velika količina. Osim ovčijeg paprikaša koji se kuvao na sve strane, pronašao sam malo i kozijeg sira. Udruženje kozara okuplja one koji vide budućnost od kozarstva. Svakako da postoji tržište za kozije sireve, ali u današnje vreme stočari se i ovde bore za opstanak i čekaju bolja vremena. I sada je moj domaćin Joža Pohata. Ucana paprika malo juta, ali nije. Koja je vrsta koza? Alpske koze, alpske te francuske alpine. Tu mi probamo da napravimo neke autentične sireve, pošto smo tu na terenu gdje se rade te sušena povrće. Ovo je sa nekim... To je sa vlasac. Sa sirom? Sa ovim vlašac luk? Vlašac luk, jeste. To je sa lukom vlašcem, to je začinjeni kozji sir. U obliku srca, da. To su takvi kalupovi da to bude malo interesantno delu. Imamo stočarske dane, ali nemamo stočare. Pa tu smo. To je problem. Tu smo samo radimo na rezervi, onako da ostane, da opstanemo, ali da ne radimo puno i da ne odemo u puno minusa. Pozdravimo se i vidimo se. Prvom prilikom. A šta je ovo tamo? Šta? Pa onaj krastavac na suncu pravljeno. Nisi još jo? Ovo društvo domaćica dolazi iz sela Orompart ili ti Gornjeg Brega, blizu Sente. Nije njima bitno da stanu pred kameru. Nemoj da me snimiš. Ne nju, nego tamo snime. Ali nisu dale da odemo s ovog mesta dok sve ne probamo. Probaj. Kakav je ovo sir? Nikad nisam vidio ako rupičast. Probaj. Hoću. I onda i pravite ovaj gulaš i došli ste tu da budete, da učestvujete. Jeste. Ko je pravio ovo? To Marta. Marta? Ovi. Mnogo lepo. Marta, mnogo lepo ovo. Mnogo su lepo. I probaj, jako je lepo. Probaj. Pa sad sam jeo slatko. Nema veze, probaj. Ti sad moraš sve da jedeš. I slatko, i sladno da jedeš. Razumeš? Lijepo je. Kažem ti da je lepo. Igor Adamov zajedno sa svojim sinom iznao je tezgu i na njoj sapun od kozijeg mleka. Sapun je očigledno lekovit i može da zaleči kožne bolesti. Samo treba znati detalje. Ja sam neki pola godine eksperimentisao dok nisam dobio to što liči na sapun. Puno njih ga prave, ali je jako bitno proces proizvodnje da se radi na hladno. Znači nije svejedno kako se radi. Mnogi ga mešaju, znači kad se meša mleko sa natrijum hidroksidom, mešaju ga direktno i onda dolaze do velike temperature. Tako vitamini iz mleka i minerali, sve izvete. Na hladno. Znači držimo, mi to radimo u ledu, znači drži se, mleko se zaledi i još se drži sve kad se meša, drži se u jednoj posudi gde je voda i led i onda se meša tako da temperatura ne ide iznad nekih 50 stepeni, tako da vitamini... Ti si sve to otkrio ovako? Pa, znači, s internet, uglavnom internet čitanje i naravno sami smo to... Kako se zove naslednik? Nemanja. Nemanja, Adamov budući majstor za ove stvari. Jeste, nadam se da ćemo napraviti neko, da to bude tradicija, da bude nasledstvo. Ej, drago mi da sam vas sreo, da sam vas upoznao i da radite ovo što radite. I držite se. Ne dajte se, vidi ga ovaj kakav je. Vredan, vidi se i skroman. Generalni sponzor emisije Sasvim prirodno. Swiss Lion, snaga Srbije. I dođo smo do pred kraja ovoga dana.
proglasiše pobednike. Još to pa da se raziđemo. U konkurenciji najboljih sa makazama pobedio je Peter Klebečko iz sela Gunaroš. U konkurenciji 4 takmičara, 3 muškarca i 1 žene, drugo mesto uzela je baš ona, Angela Baza. Znači, drugo mesto u jakoj muškoj disciplini. Najbolji ovčji paprikaš imao je Goran Balog. Saznajem, to je čovek od iskustva. Pa tajna je u dobrom mesu, u dobrom začinima i u iskustvu kulinara. A kažete koliko ste kuvali? 4 sata sam kuvao. Svi kuvaju 4 sata? Treba, ovče treba jer to je ovčetina od 3, 4, 5 godina, zavisi kako meso dobijaš. Onaj ko kuva već 5, 6, 7, 8, 10 godina, koja onaj već odmah vide na meso, jer ja sam isto imam ovce kući, uzgajivač sam ovaca, koze, svinje, krave, pa znam otprilike koje meso koliko treba vremena da se kuva. Najbolje jagnjeće pečenje imao je tim Hercegovaca. Oni su majstorski spremili jagnje na ražnju. I tako redom podeliše nagrade, pojeli, popili. Još jednom skrenuli pažnju na svoja znanja, na poreklo i običaje. Stočarstvo je na prekretnici u našoj zemlji. Trenutno je to daleko od unosnog posla, ali bez njega se ne može. Nacija mora da se prehrani. Nismo toliko bogati da sve možemo da kupimo. Naprotiv, siromašni smo i jedina nam je šansa da radom, samo radom povratimo ono što smo nekad imali. Ako toga nismo svesni, na dobrom smo putu da se pašnjaci jednog dana rasprodaju stranim kupcima. A onda ćemo biti samo radna snaga. Stočara. I to već rade godinama, okupe se, što kaže jedan od učesnika, kaže možda u toku godine mnogo toga gubimo, ali ovog dana svi dobijamo. Znači dan stočara u Zimonjiću. Nekada smo dobro živeli od mala sa 650 na 450 tona godišnje. I još nešto, trenutno imamo između 30 i 40 hiljada praznih staja i obora. Od nekadašnjih izvoznika već postajemo uvoznici mesa. Stočari kažu najteža situacija ikada. I onda pitanje, da li su se stočari predali? Odgovor nije lako pronaći. I odgovor tražim na jednom mestu, u jednom danu. Odlazim na sever Bačke i prvo u selo Trešnjevac. Upoznajem Tot Lasla. Nekada je živeo u gradu, preselio se na Salaš i ovdje živi već 15 godina. Laslo je okrenut stočarstvu, ne samo kao svojoj egzistenciji, već i kao ljubitelj. Meni je dečiji sam bio. Ja sam radio svašta u životu, ali ovdje... Stočarstva. Naša zemlja ima izrazito povoljne uslove za to. Ima neuzoranih livada, brdskih i ravničarskih pašnjaka, pogodna je klima i voda. Nekada smo i bili najveći snabdevači Austrougarske carevine sa svinjskim mesom. I bili smo poznati po izvozu junetine u svetu sve do pre 20 godina. A danas imamo 3 puta manje ovaca nego pre 50 godina. Za 2 decenije proizvodnja nam je pala. Verovatno mali broj ljudi zna da postoji dan stočara. A koga briga danas za to? Pa briga njih, ovi koji su se okupili ovde. Probajte kamerman. Probaj, jako je lepo. Nekih 10 sela. Ovo drugo se zove Ne diraj me. Sever Bačke, opština Kanjiža, konkretno ovo je selo Zimonjić, kraj